Baštovani se nekako uvek sete krompirove zlatice, kupusne stenice i smrdljivube onda kada se one u najezdi pojave u našoj bašti. Onda kada se pojave u bašti traže hitna rešenja, bilo da su u pitanju prirodni preparati ili, nažalost, hemijski preparati. Jer onda kada se u bašti pojave u najezdi krompirova zlatica, kupusna stenica i smrdljivuba, ne možemo brzo da rešimo taj problem i onda se naša sezona pretvara u borbu i frustraciju. Šta ako vam kažem da postoji prirodno rešenje za sva tri problema koje podrazumeva prisustvo tri biljke u bašti, a to prirodno rešenje, dok ovo snimam, sve vreme zuji oko mene. Posmatrajte moju baštu u ovoj sezoni i hoću da primetite da sam ostavila mnogo više nego ikada procvetalih kupusarica i azijskih salata u svojoj bašti. Postoji razlog za to, a to su parazitske osice. Procvetale kupusarice su zapravo početak rešenja sva tri problema u bašti. Zato što one na sebe prvo privuku kupusne stenice. Kupusne stenice napadaju kupusarice. Kupusarice intenzivno cvetaju zbog napada. Na sebe privuku parazitske osice, a parazitske osice su prirodni neprijatelji. Ne samo kupusnih stenica, već i krompirove zlatice i smrdljivuba. Godinama pratim broj stenica, odnosno konkretno kupusnih stenica odmah u rano proleće, nakon toga zlatice i naravno smrdljivuba. Pratim njihovo delovanje kada se pojavljuju, šta na njih utiče i zaista mislim da sam došla do samodrživog sistema koji sam sebe brani. Konačno i od svega u prošloj sezoni izgubila sam sve kupusarice. Greška koju sam napravila jeste da sam oborila sve materinske biljke, ostavila sam samo nekoliko jer mi se žurilo za postavku sistema, ali je to bilo dobro. Zapravo je to bila greška koja me je dovela do rešenja, analize, posmatranja, jer upravo dok ovo snimam, nekoliko parazitskih osica je zapravo sletelo na kameru. Bašta je puna parazitskih osica. Kako one funkcionišu? One parazitiraju u jajima, kupusne stenice, krompirove zlatice i smrdljivuba. Zapravo mnogo zanimljiv fenomen. One se ubušuju u jaja, ubacuju svoje jaje u jaje ovih predatora i kada se razvija njihova larva, ona pojede to njihovo jaje, odnosno embrion, i iz tog jajeta, recimo stenice, izlegne se jaje parazitske osice i to zaista mogu da vidim na delu. Svaki dan pratim broj kupusnih stenica i svakog dana je sve manje kupusnih stenica u bašti. To je obrnuto jer svake sezone imala sam svakog dana sve više i više kupusnih stenica. Podmlatka jednostavno nema. Problem parazitske osice jeste što ona ima jako kratku rilicu i ne može da se hrani svakim cvetom. U baštu je privlači najviše žuto i belo cveće, pre svega žuto cveće, kao što su recimo kupusarice, a izgled cveta kupusarica je idealan za njihovu hranu. Dakle, nije dovoljno samo da je privučemo stenicama u svoju baštu, već je potrebno da je nahranimo, jer ukoliko odrasli stadijum, odnosno adult, shvati da u našoj bašti nema hrane, neće tu ni položiti jaja. Evo, pojavili su se prvi stršljenovi, svako je pronašao neki razlog da dođe na azijske salate i procvetale kupusarice, ali hoću da vidite nešto drugo. Koliko ima stenica zapravo na ovim azijskim salatama koje nisu procvetale, jer one nemaju cvetove i na sebe nisu privukle parazitsku osicu. Ali takođe i ovde pratim da je svakoga dana sve manji broj stenica. A pogledajte sada na potpuno procvetalim kupusaricama, osim što zuji od života, imate jako mnogo parazitskih osica i pčela, parazitske osice su manje od pčela, vi možete da vidite da nema gotovo ni jedne kupusne stenice. Zašto? Zato što kupusne stenice shvataju da se ovde nalazi njen predator koji itekako uništava njena jaja. Tako, ako na početku sezone imamo puno procvetalih kupusarica u bašti, mi na taj način intenzivno privlačimo parazitsku osicu. Jer zanimljiv je fenomen. Kada je kupusarica napadnuta kupusnim stenicama, ona zapravo emituje signal parazitskoj osici da dođe na nju. Parazitska osica će svakako doći, ali tek ako ima cvetove.
ona tu može da se nahrani i da položi svoje jaje u jaja stenica, jer u suprotnom to neće uraditi. Znaće da nema hrane za njen podmladak. Dakle, mnogo je važno da povežete cvetanje kupusarica sa parazitskom osicom, sa sistemom zaštite. Jer ako zadržimo parazitsku osicu u bašti, mi nećemo imati problem sa smrdljivobama kao što ga ja nisam imala u prošloj sezoni i nećemo imati problem sa krompirovom zlaticom. Da bismo zadržali parazitske osice u bašti, potrebno je da imamo neku biljku koja stalno cveta žutom bojom, odnosno koja ima cvet koji pre svega odgovara rilicama parazitske osice. U pitanju su za početak procvetale kupusarice i zbog toga je od ključnog značaja da imate kupusarice koje cvetaju u različito vreme. Pa vidite, ovo je prokelj koji je sad procvetao, a kada on završi cvet, ovde će procvetati glavati kelj. Prvo su tamo cvetali kineski kupusi, zatim cvetaju kineske salate, 2 kineske salate amsoji će cvetati malo kasnije, raštani cvetaju kasnije, dakle imamo raspored cvetanja kupusarica po bašti. I naravno, cvetale kupusarice su zaista velike biljke i svako može da postavi objektivno pitanje. Ako ostavim puno procvetalih kupusarica, šta ću da sadim i gde ću onda da sadim? Zapravo, pronašla sam najbolje moguće rešenje. Svaka gredica koja ima procvetale kupusarice na sebi ima posađen krompir. Ovde je doduše grašak, mrkva, krompir, procvetale kupusarice, dok na ovoj poziciji je u rasprskavajućoj formi ubačen samo krompir. I na ove 2 gredice ubačen je samo krompir uz procvetale kupusarice. Zatim gredica na kojoj je raštan u velikom broju koji i mene još ove hrani, ubačen je krompir. Na poziciji gde su ove azijske salate takođe je ubačen samo krompir. Zapravo svuda gde su mi kupusarice procvetale kao gusto rastinje, ubačen je krompir jer želim da upoznam krompirovu zlaticu sa parazitskom osicom. Postoji kratki video gde vam pokazujem kako ću između procvetalih kupusarica da posadim krompir s razlogom. Prvo, te kulture ne smete jedna drugoj. Krompir je kultura koji je potreban hlad za rast, a ono što je ključno jeste želim da zaštitim krompir od krompirove zlatice. Jer ovde će stenice da privuku parazitske osice. Ovaj žuti cvet će svakako privući parazitske osice. One će tu položiti svoja jaja. Imaće puno podmlatka koji će onda da napadne jaja krompirove zlatice. Na taj način ja sam na licu mesta privukla najvećeg predatora za krompirovu zlaticu. Pri čemu cvet kupusarica na sebe privlači najvećeg neprijatelja zlatica, stenica i smrdljibuba. U pitanju je parazitska osica, Cottesia aglomerata i Trichorama brassica. Problem koji sam imala prošle godine, zbog čega sam morala da oborim sve te kupusarice, nedostatak prostora da postavim sve sisteme koje sam želela da isprobam i koji me koštao zapravo rano prolećnih kupusarica, jer sve kupusarice iz decembarskog rasadnika su uništene od strane kupusnih stenica, što je bilo dobro. Rešila sam tako što sam spojila krompir i procvetale kupusarice. Evo, hoću da vidite da ovo što zuje oko mog lica, što sve vreme odbijam, je zapravo parazitska osica. One su jako male, to su one dosadne mušice koje stalno zuje oko vas, zuje i oko nas i zuje tamo gde treba. Najvažnije je pitanje malih bašti. Ako imate 10 gredica, koliko procvetalih kupusarica je potrebno da ostavite? Pa odgovor je 4 do 5. To je sasvim dovoljno za malu baštu jer imam veliku baštu i mogu ovako bahato da se ponašam i da ostavim veliki broj procvetalih kupusarica i ja sam ih zaista dobro iskoristila jer svaka je povezana sa krompirom. Pa eto, možda je to rešenje za vas. Evo je. Zapravo, postavlja se pitanje kako će one da nam pomognu da zaštitimo dalje naše biljke od smrdljuba. Jer ako nam procvetale kupusarice daju rešenje za kupusarice, zaista niti jedna nije taknuta u bašti. Sve što je posađeno nije napadnuto od stenica. Ako nam pomažu kod zlatica, realno pomažu nam kod zlatica jer se nalaze tu i zaštitit će naš krompir. Kako nam pomažu kod smrdljibuba jer tada definitivno nemamo procvetale kupusarice u bašti. Rešenje za tako nešto nalazi se upravo u aprilskom rasadniku.
Sada kada sam privukla parazitsku osicu u svojoj bašti, želim svakako tu da je zadržim i zbog smrdibuba. I to ću uraditi tako što iz aprilskog rasadnika presadim u gredice neven i suncokret. Podsjećam vas na početak ovog videa, gde sam vam objasnila da parazitska osica ima kratku rilicu, dakle ona ne može da se hrani bilo kojim cvećem. Postoji cveće koje zaista nju može da privuče u našu baštu, a to su upravo neven i suncokret. Kada prođe cvet kupusarice, polako će početi da cveta neven, a nakon toga će početi da cveta i suncokret. I to su upravo one 3 biljke koje je neophodno imati u svojoj bašti da bi se u baštu zadržala parazitska osica kao jedan od najjačih predatora i rešenja za krupne probleme u toku sezona. Neven i suncokret se postavljaju tematski u bašti. Dakle, nije svejedno gde ćete rasporediti sideratno cveće. Sideratno cveće je sastavni deo aprilskog rasadnika i kao što vidite mnogo analiza koje izbacujemo, naročito u poslednje vreme, imate ta gotova rešenja koje možete da primenite i tu već imate ugrađeno cveće. Niti jedna biljka nije bez razloga postavljena na toj poziciji. Zapravo tu pričamo o integralnim sistemima zaštite, pa onda ako želimo pojačanu zaštitu od smrdibuba, ubacujemo suncokret, neven u kombinaciji i skoro sam dobila pitanje na konsultacijama kako da se iskombinuju ti integralni sistemi zaštite. Zapravo je to vrlo složeno jer integralni sistemi zaštite podrazumevaju dobro poznavanje sposobnosti biljaka da štite, ali i ugroženosti samih biljaka. Prema tome, neven i suncokret moraju ravnomerno da se rasporede, jer kada su u pitanju smrdibube, neven je niska biljka i onda zaista deluje kod smrdibuba efikasnije, ali suncokret je visoka biljka. Njegova isključiva uloga jeste da na sebe privuče parazitsku osicu. U okviru integralnih sistema zaštite nemamo samo neven i suncokret, već i jako mnogo biljaka. Zapravo čitava gredica je jedan zamak, čitava gredica je organizovana kao jedan integralni sistem koji se međusobno štiti. U skladu s tim ću vas podsjetiti da su još uvek dostupnije nove verzije projekata bašte, projekat bašte za 10 gredice, projekat balkon bio bašte i to za sve 3 klimatske zone. U pitanju su gotova rešenja gde ne morate da lutate za informacijama, sve vam je već napisano, unapred isplanirano, snimljeno kroz vodiče gde vam ja govorim kako da usvojite gredicu, na koji način da obavite setvu i sadnju. Tačno pratite kao na filmu šta je potrebno da uradite i verujte mi, čak i oni početnici koji su prvi put uzeli seme u ruke su uz pomoć vodiča to mogli s lakoćom da postave. U pitanju su doživotna rešenja, da zapravo pitanje je šta se danas prodaje bez neke garancije, recimo garantni rok 5 godina ili 10 godina, mi vam dajemo doživotnu garanciju na projekat. Više informacija o ovom projektu imate u linku koji je postavljen u komentaru ispod ove epizode, a ono zbog čega vam dajem ove informacije je da su projekti dostupni do 15.5. Nakon toga u ponoć, 15.5. prodaja se završava i za ovu godinu projekti više neće biti u prodaji, zapravo neće biti u prilici da izradim bilo kakve nove verzije projekata bašte jer imam već unapred isplanirane aktivnosti za ovu godinu. Sve vreme tragam za jajima stenica pokušavajući da ih nađem, jer evo hoću da vidite da je i rutava buba ovde našla svoju hranu, što znači da se štiti voće uz pomoć procvetalih kupusarica. Zapravo, hoću da vam pronađem jaja, da vidite kako izgleda jaje koje je napala parazitska osica. Zato što je jako bitno da ga prepoznate. Jer jaja stenica su nekako beličasta, prozirna, staklasta, nema ih. Sva su jaja očito uništena. A dok ako se sama parazitska osica ubuši u ta jaja postaju tamno siva, gotovo crna, tako ćete ih prepoznati. Dakle, imaju isti taj romboidan izgled, jednako kao da vidite jaja stenica, samo su tamne boje. Tada ćete znati da je unutra zapravo larva parazitske osice, pa evo potrudite se da takva jaja ne uništite, jer ćete na taj način da uništite podmladak onoga što smo uspeli konačno da privučemo u svoju baštu. Problem nastaje onda kada tražimo prirodna rešenja za svoje neprirodne bašte. Zapravo bašta iz koje je priroda oterana bilo kakvim hemijskim sredstvima, konstantnim prskanjem, konstantnim nasiljem koje se vrši nad prirodom,
ne može tek tako da prihvati prirodna rešenja jer nema kapacitet za prirodna rešenja. Ne možete samo da se oslonite na bilo koji preparat. Recimo, većinu problema ne mogu ni hemijski preparati da reše, a tek prirodni je jednokratnim delovanjem. Nama je potreban sistem koji će raditi, koji će funkcionisati, koji će biti povezan. I onda kada imamo povezan sistem i jednim tretmanom, prirodnim preparatom, radimo male korekcije i veliku pomoć u bašti. I to je sve za današnju epizodu. Ne znam kako vas, ali mene ovi prirodni fenomeni toliko oduševe, toliko postajem svesna ozbiljnosti celog sistema, svesna svakog našeg koraka, koliko je važno zapravo da se prepustimo prirodi. Jednom sam čula rečenicu, ako prirodu pustiš da radi svoj posao, ona ga i radi. Znam da je teško u startu verovati u tu rečenicu, jer na tom putu se dosta gubi. Na tom putu imamo situacije u kojima, neke stvari možda ne razumemo, pa nam je jako teško da podnosimo. Ali zapravo je to istina, ja živim tu istinu. Oko mene sve zuje od života, nema više najezdi. Jednostavno sve je prepušteno prirodi, sve je tako povezano i tako na divan način povezano. Zapravo želim vam žive bašte. Do naredne epizode vas pozdravljam.